gde smo mi? Šta? Rešetka? Ej, pustite nas! Da li me neko čuje? Ne mogu da verujem, zarobljeni smo. Možda mogu da se provučem nekako? Nećeš moći, treba nam ključevi. Ali gde da ih uzmemo? Enid, smiri se. Jao, šta je to? Konopci? Hajde da povučemo, možda će pasti ključevi. Wednesday, povuci ti prva. Hajde. Ti si kukavica. Okej, vučem. Je li to Skittles? Mrzim Skittles. Nervira me njihova boje. Enid, šta je s tobom? To je pravi raj. Spremna sam zauvek da ostanem u ovom kavezu ako me nastavite da hranite slatkišima. Enid, saberi se. Moramo izaći odavde. Vuci konopac, odmah. Dobro, nadam se da su i u mojoj kanti neki slatkiši. O ne, kako odvratno. Uj, to je zemlja. Be, jadna ja. Šta? Crvi? O ne, užas, mrzim insekte. U pomoć! Sad će mi ući u nos i uši. Enid, smiri se. To su samo crvi, neće ti ništa. O, a evo ključa. Odlično. Možemo otvoriti jednu bravu. Odlično, hajde. Dakle, ključ odgovara. Dakle, rešili smo se jedne brave. Baci kocku. Malo sutra. Šta je to? WC šolja? Ali šta će nam? Možda je unutra ključ? Enid, ti ćeš da ga tražiš. Hajde. Ja? Ali neću. O ne! Kako odvratno! Wednesday, povratiću? Ja, dobro, bit ćeš mi dužna. Miriše lepo. Sad ću da probam. To je sigurno nešto lepo. Pa to je Nutella. O, da, kako ukusno. Ali Enid to ne mora da zna. O ne, Wednesday, šta tu radiš? Uj, prestani. Da vidimo šta je na dnu. Da, to je ključ. Da, super. Hajde što pre da otvorimo novu bravu. Izvoli. Ključem koji si izvadila iz WC šolje? Ne, hajde bolje ti. Opet sve ja. Dobro. Uspela si, svaka čast. Oho, šta je to? Plašim se. Sad ću da vidim. O, vizija budućnosti. Stavljam ruku u kutiju, a tamo je... O ne, buba švabe. Kakav užas. Svuda su. Enid, tamo nije ništa strašno. Jel da? Onda se pomeri. Tamo je nešto živo. Moram da vidim. To su buba švabe. Stani. Ako ne izvadiš ključ, niko to neće uraditi. Mamice, ali tamo su buba švabe. Okej, pokušat ću. Moram što brže naći taj ključ. Evo ga, vidi. Tako sam srećna. Ej, gde ćeš? Gledaj, sad ću otvoriti još jednu bravu. Uspela je. O ne, oslepeću tog svetla. Polako, Wednesday, sedi ovde. Jesi li dobro? Jesam. Ali šta je to? Ne znam, podsjeća me na kancelariju hemije. O, vidi, to je uputstvo. Treba pomešati određene sastojke i dobit ćemo ključ. Jasno. Daj mi ljubičastu epruvetu. Sad čekaj, eto, izvoli. A sada treba pomešati sve u ovoj epruveti. I šta je ispalo? Joj, kako smrdi. Wow, izgleda super. Želim da probam dok Wednesday ne vidi. Baš me zanima kakav je ukus. O, to je baš lepo. Čekajte, sa mnom nešto nije u redu. Ne. Zašto se povećavam? Enid, šta si uradila? U pomoć! Ja sam Hulk. Šta da radim? O, tačno. Možda će ovo pomoći.
Izgleda da je uspelo. O, Wednesday, baš ti hvala. Nemo više ništa dirati. Dakle, nastavit ću da pravim ključ. I jesam rekla da ne diraš. Sama ću sve uraditi. Ti možeš samo da gledaš. O, nešto se dešava. Tečnost je promenila boju. Nastavit ću da radim. O, valjda sam uspela. Ostao je posljednji korak. I... wow! O, to je šifra. Hajmo da otvorimo bravu. Enid je u pravu. To je šifra od sljedeće brave. O, uspele. Ja uplašim se. Prestani da me grliš. Da vidimo šta je ovaj put. Izgleda da je to kutija sa pićem. O, tu su slamke. Treba popiti sve to. Jedna od nas će imati ključ. Ko počinje? Ja. Sad ću probati taj koktel. O, baš je čudan. Ljut je. Veoma ljut. Enid, sad ti. Ok, sad ću. Nadam se da će to biti nešto ukusno. Wow! Jeste! U koktelu su moje omiljeni džus bole. Obožavam ih. Popit ću sve do kraja. To je nerealno. Ima li ključa tamo? Nažalost ne. Znači da je u tvom koktelu. Žao mi je. Kakav užas. Ok, uradit ću to. O, ne. Počinje. Treba je ugasiti. Ups. To je bilo moćno. O, ali našla sam ključ. Super! To sve nije bilo uzalud. Hajde da otvorimo bravu. Dakle, to je već 5. brava. Svaka nam čast. O, šta je to? Wow! Baloni? Obožavam ih. Sigurna sam da to nisu obični baloni. Sigurno ima nešto unutra. Našla sam kacige sa šipcima. One će probušiti baloni. Moje kacige izgleda bolje. Dobro, počni. Oho! Šta je to? Enid, prljava si kao prase. Dobro, sad ja. Hoću da probušim ovaj balon. O ne! To je mleko i sad sam sva mokra. I to je sad od nas prase. Ok, na mene red. Ja ću probušiti ovaj, pomeri se. I... Jo, šta je to? Brašno? To je ipak malo bolje nego oči sluz. Wednesday, hajde sad ti. Ok, probušit ću ovaj. Skačem. To je šareno perje. Odvratno. Meni se sviđa. Ličiš na kokošku. Ćuti, probuši balon. Ok, probušit ću ovaj. Tamo je sigurno ključ. O ne, to nije ključ. Enid, smiri se. Hajde sad zajedno da probušimo. 1, 2, 3, skači. O, šta je to? To su konfete, baš lepo. O, vidi. Našla sam šifru, super. Wednesday, hajde da skinemo sljedeću bravu. Konačno. Ja ću ukucati šifru. Ostale, posljednja brava. Šta nas čeka? O, to su vrata, ima ih baš mnogo. Zanima me šta je za njih. Wednesday, tamo je prazno. Možda da pokucam? Niko ne otvara. Hoću sama da otvorim, ali plašim se. Možda tu živi neko? Ne, plašim se. Enid, probaj da otvoriš ova vrata. O, dobra ideja. Hajde. Nadam se da tamo nije ništa strašno. Wow, kako slatko. To su balončići od sapunice. Prelepo. Ja mislim da je to odvratno. Mrzim ih. Ja obožavam. Wednesday, sad je na tebe red. Stvarno? Ok, otvaram. Ajoj, crvena farba, ozbiljno. Wednesday, kako si? Mamice, šta je s tobom?
mi dobro? Kako je nežna. Sa mnom je sve u redu. Dobro sam. Dobro, otvorit ću posljednja vrata. Konačno, to je ključ. Da, super. Konačno ćemo izaći odavde. Tako sam srećna. Juhu! Wednesday, hajde, požuri. Sad ću. Da, uspelo je. Znači, slobodni smo. Pobednički ples. A sada, hajmo odavde. Šta hoće da jede? Beba želi pomfrit. Ništa teško. Sad ću spremiti. Da, znam recept. Čini mi se da treba sipati ulje. Sipat ću što više, bit će ukusnije. Tako će se sve sigurno dobro ispržiti. Sipat ću cijelo pakovanje. Unuko, šta to radiš? Jao, sad će izgoreti. Treba brzo ugasiti vatru. Jao, u receptima sa YouTube-a to nije bilo. Mogla si da spališ celu kuhinju, bolje uči od bake. Sad će baka pokazati kako treba. Treba uzeti sasvim malo ulja, smanjiti vatru i staviti krompirići. Eto, može se staviti na tanjir. Uf, baš je lepo ispalo. To je sve za moju unuku. Još samo da dodam kečap. Pomfrit i kečap su savršena kombinacija. Jo, koliko kalorija ima u ovom jelu. Sad ću i ja pokazati kako treba. Sklanjam višak ulja. A sad ću motati krompir u slaninu. Ovako. Gore sipam kap džema od brusnice bez glutena. I za ukras ide rozmarin. Kulinarsko remek delo je spremno. A ja sam smislila nešto bolje. Marshmallow od banane baš liči na krompir. A ako još dodam sirup od jagoda, izgledat će kao pomfrit sa kečapom. Moja sestra baš voli slatko. Sigurno će biti oduševljena. Konačno je sve spremno. Beba se već načekala. Bakino jelo je prvo privuklo pažnju. Klasični pomfrit i kečap. Bebi se dopalo. Pitam se da li će se joj svidjeti jelo za gurmane. Kuvar je uzeo neobičan recept. Ali nažalost nije se dopao bebi. I ostao je poklon od sestre. Liči na krompir sa kečapom, ali to je... Da, to je marshmallow sa sosom od jagoda. Preostalo je zabrati pobednika. Bakino jelo. Da, svaka mi čast. Jo, moje leđa. Šta sad želiš da jedeš? Oho, beba želi suši. Šta je to? Ne znam kako se to sprema. Pokažite baki šta treba raditi. Prvo treba skuvati pirinač na poseban način. Gotovo, dalje radi sve sama. Dobro, baka zna da kuva pirinač. Fuj, suši sa gadnim algama? Ne, bolje ponovo da napravim nešto slatko ili kiselo. Uzet ću ove kisele trake, dodat ću šlak umjesto sosa, umotat ću žele oko i nekoliko bombona Haribo. Da li ste nekad vidjeli takvi suši? Sad treba uzeti list alge nori i preseći ga na pola. Suvijelo mi se. Kako si uspela? Jer sam ja profesionalac, bako. Dalje sve treba staviti i oblikovati u rolnu. Uvijam i sečem. To je to. Klasični suši Philadelphia sa džumbirom i wasabijem su spremni. Prijetno! Baka ne može da napravi ovi vaši suši. Ne oblikuju se. Znam, strpat ću punjenje u krastavac.
Biće i ukusno i zdravo. Dobro je da sam se sjetila toga. Vreme je da se proba. Eci, peci, pec. Prvo ovi. Suši od kuvara izgledaju savršeno. Ukus je također predobar. Oho, kakvi veliki i lepi suši od sestre. I mnogo ukusni. Tako su ukusni da ih beba odmah bira za pobednika. Pa jao, nisi ni probala moje. Hej bako, probudi se. Unuka ponovo želi nešto ukusno. Ali ne da jede, nego da pije. Ovo je moj omiljeni desert. Treba će nam nekoliko kockica leda. Sipat ću u čašu što više čokoladnog sosa i dodat ću mlečnu čokoladu od Starbucksa. A sad ću napraviti mlečnu penu. Šta je ovo? Izvini, bako, nisam namerno. Kakva je to kesica kod bake? Kafa 3 u 1? Da li će stvarno to dati svojoj unuci? Ajoj, ali izgleda da se baki sviđa ta kafa. Sad ću dodati šlag. Često spremam sebi takvo piće. Usput, ne treba zaboraviti na sebe. Dodat ću još Oreo kolač. Takav koktel treba piti kroz slamku. To je to, moj mlečno-čokoladni koktel je spreman. Ko tako sprema kafu? Užas. Potrebna su sveža zrna kafe. Izmerit ću sve. A sad ću da sameljem zrna i ukuvati prah. Moja kafa će biti mnogo dobra. To je to. Još samo da je ukrasim mlečnom penom. Za razliku od vas, znam kako se pravi. Ja sigurno neću nikog poprskati. I ukras u obliku pahuljice. Odlično. Prošli put se joj nije dopao tvoj ukras. Vreme je da probaš pića. Izabrala je najlepšu čašu. To je divan koktel. I još i kolač ima. Super. Ali to se ne može reći o kafi iz kesice. Da li je baka htjela da otroje svoju unuku? Kafa od kuvara nije loša, ali ništa neobično. Beba bira ovaj prelipi koktel. Da, opet sam pobedila. Sljedeći zadatak za vas. Vafle. Šta je to? I taj recept znam. Razbijem jaja. Dodajem šećer. Sipat ću što više da vafle budu slađe. I mešam. Umorila sam se. Dosta je bilo. A sad se može dodati brašno. Apči! Jao, bako, žao mi je, opet sam te uprljala. Što više brašna, više ću dobiti vafla. Mada, ipak je to previše. Vratit ću višak. Tako sigurno ništa neće napraviti. Ali stari bakin recept će sigurno uspjeti. Eto, sad mogu sipati testo u aparat za vafle. I ja sam skoro završila. Odlično mi ide. Čime to hranite, dete? Treba jesti zdravu hranu. Šećer mi neće trebati. Bolje da uzmem tikvicu. Na rendač ću dodati jaje i umesiti to sve. Uradit ću to brzo uz pomoć miksera. To izgleda baš ružno. Sad treba ispeći ove zdrave vafle. Oho, svi imaju tako različita jela. Kakav miris, sama bih sve pojela. Ukrasit ću svoje vafle šlagom i voćem. Ovako. Šta je to? A, to mi treba. Med i malo maslaca gore. Jao, kako dobro. Vreme je da izvadim vafle. Zelene je boje zdravlja. Sad treba to lepo servirati.
Dodat ću malo zelenila. Belisimo. Opet ona sa svojom zdravom ishranom. Evo, jedi, unuko. Ove vafle izgledaju tačno kako je htjela. Ali šta je to unutra? Joj, ljuska od jajeta. Treba biti pažljiviji kad kuvaš. Šta je to zeleno? I neka trava na vrhu. Ipak će probati malo. Ukus je odvratan, nažalost. Šta očekivati od ovog jela? Wow, izgleda da je malo oduševljena. Pa, sve jasno. Evo pobednika. To je moje jelo. Baka je to spremila. Wow, Nicole ima takav lep hamburger. A Britney ima čak 10 slojeva. Oho, a Julie 100. Cool. Hajde da odmah probamo. Prva je Nicole. Baš sam gladna. Sad ću probati. Wow, Tako je ukusno. Šteta što je hamburger samo jedan. A Britney, sad ti. o da, nikad nisam jela toliko hamburgera. Divno. A devojke, jel mi je lice čisto? Britney je kao uvek. Dakle, sad je vreme za moj 100 hamburgera. Tako sam gladna, a lako ću pojesti sve to. Ali prvo ću ih sve složiti u gomilu. Kako vam se čini ova hamburger kula? O ne, pada! A, i ja isto. Julie, da li si dobro? Da, sve u redu. Ovo je bila mala hamburger lavina, ali sam živa. Hamburgeri su ekstra. Nicole je dobila 1 jaje, a Julie 10. Šta je kod Britney? 100 jaja? Ko će početi prvi? Neka to bude Nicole. Zašto ja? U redu, poješću ovo jaje. Sad ću ga razbiti usta. O ne, fuj, užas. Sirovo jaje, tako ružno. Ne sviđa mi se, pržena jaja su mnogo ukusnija. Bravo, Nicole. Sad je more. O, imam ideju. Mogu razbiti sva ta jaja. Uradit ću to uz pomoć mača. To će biti nevjerovatno. Sad ću da vam pokažem. Već sam spremna. I ja. A sada hvatam. Oho, to je bilo moćno. Hvala. A sad ću to sve popiti kroz slamčicu. Uj, to je odvratno. Uopšte mi se ne sviđa. Devojke, upravo ste. Jaja su ukusne samo kad su pržena. A Britney, sad ti. Ja? Ali ja imam gomilu jaje. Šta da radim? Moram uzeti prvo jaje i probati ga. Stani, ne, Britney. O ne, sva jaja padaju. Piramida se ruši. Samo ne na mene. Dosta. Britney, kako si? To je užasno. Ali baš smešno. Wow, kakvu slatku krofnu sam dobila. Devojke, šta vi imate? Julie ima 10, a Nicole 100 krofni. Nevjerovatno. Da, ja počinjem. A već sam smislila kako ću pojesti svoju krofnu. Poješću je kao prava dama uz pomoć viljuške i noža. To će biti uredno, graciozno i jednako ukusno kao rukama. Nevjerovatno. Nemojte da me požurkujete. Dozvolite mi da uživam u svojoj jedinoj krofni. O, baš je lepa. To je to. Dakle, ko je sljedeći? Julie, počni. Napokon. Toliko dugo nisam jela krofne i jedva čekam da ih probam. O, to je divno. 10 komada je savršena količina da se najedem. Iako mogla bih pojesti još. Poješću posljednje krofne i to je to. Sita sam. A Nicole, sad ti. Dobro. Odakle da počnem? Znam. Treba složiti sve krofne u kulu. To će biti jako ukusno. Oho! Trebaju mi merdevine da završim kulu. Ovo će biti najvišlja kula na svetu. Misliš li isto što ja? Aha. I
Posljednja kula. O, ne! Nemoj padati! A! Ups, kako si? Sve je u redu. Ali ne radite više to. Kakav užas, Britney ima crvenu papriku. Koliko će ostali imati? Bože, kod Nicole je 10 komada, a kod Julie 100. Držite Julie, ona će sada pasti. Julie, dođe sebi. Prva je Britney. Da, ona je imala najviše sreće. Stvarno ću morati prva da krenem. Ova crvena paprika izgleda strašno. Morat ću malo da probam. O ne, veoma ljuto. Devojke, ne mogu više. Ko je sljedeći? Ko? Da, ko je sljedeći? O ne, ja? Kakav užas. Ako je Britney imala takvu reakciju na jednu papriku, šta će se meni desiti? Majko mila, devojke, osjećam kako mi sve unutra ključa. Ne mogu više. Vatra hoće da izađe iz mene. O, prošlo je. Baš ti hvala, Julie. Hajde, sad ti. O ne, molim vas. Mi smo pojeli, moraš i ti. O ne, plašim se. Dobro, poješću odmah sve da se ne mučim dugo. O ne, već osjećam vatru. Bože, to je jako ljuto. U pomoć, devojke. Kakav užas. Lezi. Treba nekako pomoći Julie. Oho, Nicole, nisam znala da si vatrogasac. Ovo je moj drugi posao. Sad ću spasiti Julie. Gotovo. Vatra neće daleko pobeći od mene. Hvala, Nicole. Nicole ima jedan čip Pringles, Julie celo pakovanje, a Britney je dobila, ceo zid od čipsa Pringles. Počinje Nicole, jer ona ima najmanje. Zašto sam dobila mrvice od Pringlesa? Ali imam ideju. Mogu se presvući u naučnika i posmatrati svoj čips kroz lupu. Odlično. Da, tako deluje mnogo veće. A sad ću probati. Pod lupom je čips izgledao veći i ukusniji. Ali to je svakako ukusno. Julie, sad ti. Jedva čekam da probam svoju porciju. Zašto se ne otvara ovo pakovanje? Hajde, prestanite da se smete. Znam jedan efikasan način. Da. Odlično. A sad ću baciti pakovanje u vazduh i uhvatiti sve čipsove. Nevjerovatno. Kako vam se čini ovaj trik, devojke? Kutija je pala na mene. Baš je smešna. Dobro, neka se odmara, a ja ću probati svoj čips. Blago meni. Ovdje ima toliko različitih ukusa. Hoću probati sve. Divno. Devojke, sa mnom je sve... Opet me hvata nesvjestica. O, da, obožavam čipseve. Hoću da ih pojedem sve. Britney, prestani. Dobro, došla mi ideja. Ova kaciga će me sigurno zaštititi. Julie, čuvaj se. Ups, njoj bi kaciga dobro došla. Ovo se ne može više podnositi. Moram srušiti njen zid. Svaka nam čast. Devojke, gde sam? O, želeoko izgleda baš lepo. Ne mogu da verujem. Britney ima 10 želeočiju. Koliko ima Julie? 100 želeočiju? Odlično. Počinje Nicole. Da, jedva čekam. Koliko je oko malo i slatko. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, dobar je. A unutra je neko punjenje. Ja sam završila. A sad ja? Hej! Ne, sad je moj red. Stavit ću sve želeoči na svoje prste i pojesti ih. O, kako dobro izgleda. Britney liči na hrčka. O, da, divno. Zašto mi ranije niko nije rekao da su želeoči tako ukusne? Ja sam završila. Ups, zagrsnula sam se, devojke. Pomozite. Hvala, Julie. Spasila si me. Sad mi je mnogo lakše, ali želim još. Stani, ovo je moje. Poješću sve svoje oči sama. O, da, kako su ukusne.
Dobro je što sam dobila toliku porciju. Njam, njam. Ej, stani, Nikol. Nisam ti dozvolila da jedeš moje želoči. To je samo za mene. Moram što brže napuniti usta. Da. Tako je. O, odlično. Ostala su mi još samo 2 oka. Što? Hoćete da podelim sa vama? Kako da ne? Poješću ih sama. To je to. O, šta je na mom licu? O ne! Zato što si cicija.